Igramo u... Guten Abend, wie geht's? Very good... Very, Kom very si good. mood? What? Ako si very good, u kom si mood? U top... Da li je večeras vaš večerašnji trud možda uzalud? Večeras ti izgubiš svaku partiju. Da li je večerašnji trud večeras vama uzalud? O trud uzalud? Ne, da li si spreman da izgubiš svaku partiju večeras? Ajde idemo. Ja sam spreman na 5 dobijenih da vas dobijem. Da li si spreman da budeš deklarisani gubitnik? Ja sam spreman na 5 dobijenih da vam večeras pokažem kako stvari zaista stoje. Ajde da vidimo kako stvari stoje. Samo može jedno pitanje prije nego što krenemo. Samo ajde moment bite. Može? Samo malo. Ajde moment bite. Jedno pitanje i ajde frage. Ma Jedno kajde, pitanje. ostavi za kajne kome može. Znaš šta me zanima? Ja, Znaš šta me zanima? srpskim jezikom. Ovo me zanima, slušaj. Svestran jezik. What? Reci mi, narod interesuje, zašto ti nisi trenutno u reality show programu Kaj Elita? tebe voli ona stvar šta narod interesuje? Narod koji je pratio zna iskak šta lutice. Naravno da mogu iskak. Šta je problem glavni zbog čega ti nisi trenutno tamo, a trebala si biti? Neku večer si bila na kameru. To zna narod koji mene podržava, to je nebitno, ajde da te pobedimo. Možeš li ti da to kažeš? I još jedna stvar. Ja kad Jako osjetim bitna. potrebu, ja ću reći narod. Molim te, saslušaj me. Saslušaj me, narod sluša, narod gleda. Ne, si veljao najbolji, pa nismo se vidjeli 100 godina. What? Sam malo, još jedna stvar. Interesuje me ovo. Da ti kažeš ljudima, da ti nemaš u planu. Kaži ti ljudima da ti nisi krenula za Frankfurt jer je bio izašao neki snimak kako si ti krenula za Frankfurt. Ma kako, ja da sam krenula, ja bih stigla, nikada ne bih krenula i nikada neću ni stići. Ajde sad ti, Kajne priča, ajde da igramo. Kajne spremna. Jesi ti spremna? Naravno, uvek. Okej. Kaže Gabi, kupit ću joj kartu, samo ti Gabi kupuj kartu kove god hoćeš, to nije moj problem. Igramo na 5 dobijenih, svi tapkamo i šerujemo live, ljudi. Svi tapkamo i šerujemo live na 5 dobijenih igramo. Svi tapkamo, šerujemo. Ajmo svi zajedno, svi tapkamo i šerujemo. Šerujemo live, svi idemo jako, ljudi. Svi tapkamo, ljudi, da joj pokažemo kako stoje stvari na polju, ljudi. Kako stoje stvari na polju. Idemo, ljudi, tapkamo, šerujemo. Ivančić, idemo svi jako, ljudi. Ajmo, ljudi, uzalud je trud, što je Mija ušao u dobar mood. Idemo, ljudi, jako samo jako. Nema pomoći protiv Zolandera, kaj ne špilen biti Zolander. Ma kako Zolander, ti si smešan za nas i za mene, generalno. Ljudi, idemo jako. Tapkamo, šerujemo live, 1600 nas je u live-u, ljudi. Tapkamo, svi šerujemo, svi tapkamo, šerujemo live, ljudi. Evo to sam zdrav. Zauzeto. Oprosti mi što smetam. Ivi, idemo jako, ljudi, tapkamo, šerujemo live. Iris. Imamo bonus, ljudi, idemo jako. Ma koga zanima koga ima, imam ja momka. 3. Otišao da zove da ga giftuju, zamislite, ljudi. Idemo jako sad na puta 3, najjače. Aleksandrice, čujemo se za puta 3. Skoro ma savršen, 13 nam treba ovih giftera, idemo jako, ljudi. Otišao da zove da ga giftuju, zamislite. Ljudi, šta se dešava s internetom? Idemo najjače. Jesi čujemo dobro? Jel si zvao Vanesicu? Jel si zvao da te gifta malo Vanesica, jel si zvao? Jel si zvao da te gifta malo? Jel si si kompleksima, hvala ljudi svima. Hvala svima. Jel si zvao malo da ti daju gasa, malo da te gifta, idemo ljudi jako puta 3 sad. Ljudi, imamo puta 3. Anastasija, Ivi, idemo jako ljudi. Ljudi, puta 3. Puta 3 ljudi, sve je puta 3. A to provociraš na pjesmu? Hvala svima. Jeksi, idemo Jeksi. Idemo ja snajka. Idemo puta moja 3. jedna jedina poznata snajka. Jeksi. Ivana Đurić, idemo jako, ljudi. Anastasija, idemo najjače puta 30 sekundi. Ne samo ružice, ljudi. Iako je zvao Dani, nemamo pomoći protiv nas. Idemo, 1600 nas u live-u. Svi jako, ljudi. Svi ljudi jako da bude veći kubitnik. Ide Jeksi, naša sestra, ide naša snajka, Jeksi. Ne možeš da zoveš da te giftaju, mislim, stvarno, nema smisla. Onda sam zvao čovječe, evo koga ti znaš od ovih ljudi koje me giftu. Idemo jako. Ko je me giftu? 5 sekundi. Idemo jako, ljudi. Dani. Pa da. Idemo ovo, isključujemo se, ljudi, idemo dalje. Nisam zvao nikog, kunem ti se nikog zvao nisam. Je život švicarska. A nisam nikog zvao, Vanesa, hvala ti puno. Idemo ljudi jako, idemo, možemo mi da stignemo ovo. Ja stvarno nikog nisam zvao da me gifta. To mogu da se zakunem. Vanesa, hvala kraljice. U, to je niko ne veruje.
Ja ti kažem iskreno, pa zamisli kakav bi čovjek onda ispod da laže. Jebote, pa zna, ta djevojka sam je zvala ili nisam, ja stvarno ne zovem. Ima neko jako kod nas. Znam, pa neću više na konti mene, ne. Ići ćemo dalje. Pa neka gifta protiv nekog drugog. Dobro, nećemo igrati. Šta ti hoćeš da igramo? Da kažem curi da me ne gifta. Da ti kažeš kome smijem reći da me gifta, ako ne smije. Pa naravno da je zvalo, naravno. Evo ljudi, vidite javno, ona sama ljudi, neće da igra. Tapkamo šerujemo live. Ja moram reći, ja moram da zabranim nekom da dođe da baci nešto. Ne razumijem. Ideš ti na blok, dođi da ostanemo zajedno. Ideš ti na blok. Bravo za tebe! Daca 2023, idemo jako ljudi, idemo i vi. Ideš ti na blok. I vi, Dani, Tarzan, Anastasija, Aleksandar, hvala svima, idemo jako najjače. I vi! Moram ljudima da kažem, ljudi nemojte da bacate, jer ona neće da igra, ako vi bacate. Pravicu neka baci. A ne, nemojte bacati, ja ću reći njima, nemojte bacati, šta ja kažem. Idemo jako ljudi zadnjih 10 sekundi, ako ima neko rukavicu neka baca. Duna baca 2K u speedu, jebi ga. Jel nećeš više? Hvala ljudi svima za pratiti Ibi Dani. Jel nećeš više? Brzo će se trošiti se. Jel nećeš više? Volim da mu da gelge ovako nego što mu baca. Jel nećeš više, Miljana, jel nećeš igrat više? Ne, igramo. Ako nećeš igrat, ne moramo igrat, mene boli briga, ako nećeš. Igramo, volim da ti da ovako da te počneš da TikToku baca. TikTok uzimo 80%. A gdje ti meni kažeš? Igramo u 5 kao što ti govorim. Sam malo, stan, da neću prihvatat još. Gdje ti meni kažeš, kome da kažem da me ne smije giftat, da bila fair play pobjeda? Ne, ti giftuju slobodno. Znači ja trebam reći nekome i nemoj ući da me giftaš. Šta da radim? Idemo ti poljako. Svaka čast i spek za nju, hvala puno suca. suca. Nema da zagubljenje, tapkamo svi, šerujemo live, ljudi, 1600 nas u live. Hvala, djevojka ima i muda i identitet. Tapkamo, šerujemo live. Ljudi, tapkamo i šerujemo. Uzmete za kuma ili za dušmanina. Tapkamo svi, šerujemo live, ljudi, šerujemo live. 1700 nas u live. Prvi gifter, objavljujem story 24 časa da ga zabrate. Tapkamo, šerujemo live, svi tapkamo, šerujemo live, 1700 nas u live. Čekaj, ti svog prvog giftera objavljuješ na story da ga svi zaprate, jel? Tapkamo, šerujemo live. Arven, Ivančice, hvala ljudi svima, hvala malo čas svima. Mi samo realno idemo, iskreno, i vi! Idemo jako, čuvaj i vi za puta, 2 puta, 3, šta već bude, idemo jako. Ljudi, šerujemo, vidite, ona neće ni da priča više, izgasirala se protiv nas kao da... Da ti ne doletim, pričam s mojim ljudima. Hvala ljudi svima, zapratite svi, i vi, a Vanessa je bolje da gelge da, mani, lično tebi jer TikTok uzima 80%, da, bolje tebi, keš na ruke, kao što ti kažem ovo. Puta tri ljudi, muška kurva. Izbaću te, budeš nastavila vrijeđat. Muška prostitutka. Izbaću te, budeš nastavila vrijeđat. Wow. Jer ja te